Društvene mreže, Viber grupe, ali i poštanski sandučići naših mobilnih telefona preplavljuju se porukama o brzoj i lakoj zaradi. I sve što treba da uradite je da kliknete na link koji vam je u poruci stigao. Pre tog klika postoji samo podla namera, a posle klika, kažu, nema nasad. Bar ne za onog koga je povukla želja za dnevnom zaradom i do 20.000 dinara. Ovo je tek deo internet i SMS prevara koje su usavršene zahvaljujući veštačkoj inteligenciji. Svojevremeno nas je Novak Đoković upućivao kako i gde da investiramo svoj novac, a u poslednje vreme najčešće poznati lekari reklamiraju proizvode za lečenje visokog pritiska, holesterola, dijabetesa i ćelavosti. Šta to sve može da se desi ako kliknemo na neki link? Do kojih sve podataka neko sa one strane veze može da dođe i kako te podatke može da zloupotrebi? Kako može običan čovek da razluči da li je reč o prevari ili nije, ipak možda postoje ljudi kojima nešto treba da neće da nas prevare. U uranku ovoga jutra o tome razgovaram sa etičkim hakerom Mikicom Ivoševićem. On je moj gost, dobro jutro i dobrodošli. Dakle, ajde da krenemo od primera. Stigne vam SMS poruka, dakle, koje sadržine i može da bude potencijalno prevara. Šta su najčešći primeri? Pa trenutno svedoci smo toga da non stop za razne kurirske službe, pošta i to, da nam stižu paketi. To je nešto što realno svakodnevno i koristimo. I onda idu na to velika verovatnoća da će da nam stiže neki paket i kad otvorimo link, onda nam obično traže da je došlo do neke greške prilikom obrade transakcije i tu nam traže da ostavimo podatke o kreditnoj kartici. Naprimjer, kad ostavimo podatke o kreditnoj kartici, mi smo bukvalno ostavili njima te podatke da oni kasnije mogu sa nekih drugih šopova da naruče robu, a nama da skinu novac sa kartici. To je najčešće što rade. Što se dešava u poslednje vreme, da. Ali, dakle, ima mnogo poruka koje vam stižu, recimo, pa i na Instagram. Ajde da krenemo od Instagrama, Facebooka, uopšte društvenih mreža, gde piše, dakle, jel želite da zaradite u nagradnoj igri $1.000.000? I vi razmišljate, pa ovo vam je ko loto, jel tako? Zašto ne bih probao? Da, i baš drugi rođak, da kažemo, imao tu situaciju, spomenuli ste malo pre za Novaka Đoković i to, ali isto takav je pristup bio. Prvo je da osetimo to da nema potrebe da mi dajemo novac, zato što ukoliko odmah traže novac, oni nas znaju sa te psihološke strane i tačno dođu do osoba kojima mogu da uzmu novac i u tom prvom koraku ne traže novac. Već se prikupljaju podatke, a onda kroz dalje, da kažem, kroz dalje tok dolaze do toga da je došlo do nekih problema, da treba nešto da se uplati, a mi kao ljudi smo, da kažem, želimo još. Jeste, pa uplatite $5 i možete da osvojite milion, jel tako? Da, da, i to nije problematično, ali oni tu, kad pričamo o tim manjim svotama, to je nešto gde policija neće se baviti sa tim situacijama, a opet ide se na brojku, zato što kad pristupe do jednog profila, drugog i tako hiljade, onda dolaze do svoje dobiti. A recite mi šta je opasno? Dakle, uvek u svim tim porukama, bilo da stignu na SMS, bilo da stignu na mail, bilo da stignu na društvene mreže, u jednom trenutku dođe se do tog linka i kada nam objašnjavaju, evo vi profesionalci, kada nam objašnjavate kako da ne nasednemo na prevaru, kažete samo ne otvarajte ni jedan link. Čak ne kažete nemojte da dajete broj kartice jer verujem da to podrazumevate, ali kažete nemojte da otvarate taj link. Zašto je otvaranje linkova sa nepoznatih iz nepoznatih izvora problem? Zato što mailovi su generalno sigurni, da kažemo Gmail ili te popularne email servise koje koristimo, ali onaj trenutak kad neko klikne na link, tad odlazimo na tu stranicu gde je napadač napravio aplikaciju sa kojom može da nam uzme podatke. To je toliko daleko otišlo da čak i kad se klikne, samo da se klikne na link, postoje propusti u našem brauzoru, Firefoxu, Google Chromeu i tome, koje oni mogu da iskoriste i da bukvalno ne unesemo ništa od podataka da imamo malware, da bukvalno zaraze naš računar s kojim dalje mogu da ukradu podatke. Toliko to daleko ide, da bukvalno samo jedan klik može da nas... Hoćete da mi kažete da postoji mogućnost da ako kliknemo, da oni mogu da dođu do svakog podatka koji se nalazi u našem telefonu. Na računaru, telefon, da, kad iskoriste. Fotografije, mail, pinovi, sve. Apsolutno da imaju isti pristup računara kao što vi imate da ga koristite.
Je li to moguće? Da, da, i to se prodaje na forumu. To su napredne tehnike, ali je nešto što je realnost i prodaje se, ali najčešće ove prevare sa kojima se mi susrećemo jeste da kad se klikne na link da ostavimo neke podatke. Najčešće su to podatke u kreditnoj kartici. Da, i jedna zabluda je možda bitno da spomenem, da ljudi misle stići će mi SMS kod kad plaćam nešto sa karticom. Napadači tačno znaju servise sa kojih mogu da naruče gde nije potrebna OTP verifikacija, odnosno neće stići nama SMS koji je potreban da bi se izvršila transakcija. A postoje servisi da, gde da. Ne treba? Dobro, znači mi u stvari nosimo sa sobom telefon koji može da nas dovede do prosječkog štapa potencijalno, jel? Otprilike. Može. Stvarno, da, to je neverovatno. Ali, jel postoji neki program koji vi možete, recimo, da skinete na vašem telefonu, koji je program zaštite od takvih stvari? Da čak i ako kliknete, da vas taj neki program čuva od napada. Jer ako ste do te mere izloženi, onda mora da postoji nešto i što vas štiti. Da, to je non stop igra mačke i miše, ja volim tako da kažem, zato što mi naravno treba da postoji instaliran antivirus, da postoji neka druga rešenja sa kojima može da se proveri, ali isto tako napadači traže i propuste u samim tim softverima. Tako da mogu da naprave virus koji nijedan antivirus ne može da otkrije. Mogu da naprave phishing stranicu gde neko ostavlja podatke koju drugi servisi ne mogu da otkriju. I to je non stop ta borba. I to je nešto što se non stop dešava. A šta je taj phishing? Šta to znači u stvari? Pa najlakše je da to kažem kao lažno predstavljanje. Mi mislimo da smo otišli na Facebook, Instagram i to i da tu unosimo user naše korisničko ime lozinku, a u stvari mi ostavljamo kod napadača koji je napravio da stranica izgleda identično kao Instagram, kao Facebook. Mi kad otvorimo tu stranicu, to deluje da je stvarno Facebook po bojama, kako to izgleda, ali to nije facebook.com, nego je facebook.ok ili sad navodim primjer, ok, ti domeni su zakupljeni, ali imaju baš različite načine kako da... I kažu da je bogatstvo danas u stvari se ne ogleda toliko u parama koliko se ogleda u informacijama i privatnim podacima i bazi podataka koju prave određene hakerske organizacije, to su sad već organizacije. Jesu, da. Čemu služe ti podaci, naši recimo, jer ja sam sigurna da danas nije teško doći ni do jednog broja telefona, nije teško, kako da vam kažem, imati bazu podataka, iako je ovaj JMBG nešto što je lična stvar i što ne sme da se otkriva. Šta oni rade ako imaju, recimo, eto, hakeri uzmu na osnovu eto, broja telefona, jedna SMS poruke, uzmu vam sve vaše lične podatke, šta rade s njima? Tu sad opet postoje različiti biznis modeli kod pa tih da, zato... hakera. Neku ucenjuje, naprimjer preuzmu slike, snimke i to i onda vrše ucenu. Zato što svako od nas ima svašta u telefonu, ne želimo da se to deli. Vrše se ucene negde, se prikupljaju masovno podaci, pa se kasnije koriste za marketing, za taj black hat marketing, spomenuli ste lažne lekove, preparate za rast kose i to. Tako da u različite svrhe se koriste, ali najčešće ono sad što se čuje jeste oko ransomware i to gde napadaju firme. Napadnu firmu, zaključaju bukvalno sve podatke, da firma ne može da koristi svoje podatke. Dobro. I onda vrše ucenu, odnosno da neće da ne objave te podatke, mora da se uplati određen novac i da bi vratili nazad, da se oslobode ti podaci, da se dekriptuju, opet mora da se uplati novac. A firma do tog trenutka je bukvalno blokirana. Dobro, to je kriminal klasično. Jeste, da. Jeste. To je baš otišlo toliko daleko da te grupe stvaraju i kartele. To su stotine miliona dolara. Neke grupe su prešli i milijardu sa tim ucenama. Da, milijardu dolara, da su više od milijarde uzeli i kroz različite ucene. Tako da su to ozbiljeno organizovan kriminal. Mislim, nema razlike između toga i upada sa kapom na glavi, čarapom na glavi, moderni lopovi. Ali da se vratimo na ovo gde vam se traži da unesete svoje podatke. Je li to danas ređe da zaista treba da budete toliko lakoverni da vam neko, to su obično poruke tipa, jel možete, molim vas, izvinite, bolestan mi je taj i taj, ili treba da se uplati za to i to, vratit ćemo vam sutra. Jel ljudi stvarno uplaćuju novac? To je neverovatno, meni je neverovatno da uplaćuju, ali to je takva priča i ja sam mislio tako, kako se ne shvata da je prevara, ali oni toliko nas, odnosno žrtvu, prostudiraju.
da tačno znaju slabe tačke ili jednostavno dobro rade taj marketing njihov, da nađu osobu koju mogu da prodaju priču. I ono što rade jeste da, na primjer, kad su neka ulaganja, jeste da ja sad uplatim, na primjer, 50 evra nekome, oni mi daju, vrate mi novac. 100 evra mi vrate. Tog trenutka i taj novac vam objasne tako da vi možete u svakom trenutku da podignete. I tu stvaraju prvu vezu poverenja. Mali je novac, prežalit će se, ali nekom je stvarno dao. I polako povećavaju. Ja sam imao tako nekoliko primjera gde su ljudi izgubili po 20-30 hiljada evra. Jedna osoba je čak prodala, nije kuću gde živi, vikendicu. Zato što su ga ubedili da kako ulaže, da tako bukvalno duplira. Da raste. Da. I isto jedna zanimljiva situacija vezana za prevaru gde su koristili lik Novaka Đoković, jeste da me rođak pozove i pita da li je ovo prevaru. Ja mu objasnim, nigde ne postoji da za 100 evra dobiješ 100.000 evra, da je u pitanju čista prevara. I bez obzira na to što sam mu spomenuo, on je izgubio nekoliko hiljada. Ali jednostavno toliko ubede da je to... Nekoliko hiljada je izgubio. Nekoliko hiljada evra. Ja mislim da je oko 5.000, imam poruka. Da, da, savjetovanje za investicije preko Gazpromove platforme. To je bila ta prevara. Šta su oni tražili tada? Ja mislim da je to slično ovom principu kako su radili sa tim prevarama, jeste da vi kreirate nalog na platformi koja je verifikovana. Dobro. To je stvarno tamo nalog. Ali onda naprave stranicu koja izgleda isto tako, ono što smo pričali, phishing i to. Dobro. I onda vas tu odvedu. I vi ste zajedno sa njima, oni imaju agente, call center, non stop vas vode kroz ceo proces, prilično ozbiljna prevara. I vi vidite sad da u jednom trenutku vi imate određen novac na platformi. Dobro. A to su opet ljudi koji, tačno pogode ljudi koji ne znaju dobro engleski, nisu tehnički potkovani i vode ih kroz ceo taj proces i neko vidi... Proveri link, neka kriptomenjačnica, stvarno je novac, to je pravi nalog, proveri sliku, tu stvarno ima taj novac i bukvalno kroz ceo taj proces ga vode. I ono što je problematično jeste što u tom procesu oni pristupe računaru, zato što neko je problematično, ne znam da kreira nalog i to, i onda oni da bi pomogli toj osobi, hajde da instalirate software, da nam date kontrolu, pa ćemo mi za vas sve to odradimo, i u tog trenutka oni imaju pristup tom nalogu i oni mogu da, i stvarno vi vidite novac, ali stvarno oni imaju potpuno kontrolu nad tim nalogom. I samo u trenutku kad žele oni vaš novac povuku. Da, samo ga povuku. Da, Ministarstvo unutrašnjih poslova je istaklo da građani lične podatke na internetu mogu da dele samo u izuzetnim slučajima, i to kada prethodno provere validnost fizičkih ili pravnih lica koji podatke potražuju. Dakle, koji su to izuzetni slučajevi kada možemo da podelimo svoje lične podatke? Pa nisam sad siguran, ali... Najrealnije je da idemo sa servisima koji su verifikovani. Dobro. Da znamo kome delimo. Dakle, kad kažemo lični podaci, tu mislimo na broj kreditne kartice, to je svaki put. Da, pa dobro, ali to je svaki put kad kupujemo preko interneta. Da, da, ali to je bitno. To je isto nešto što se dešava često i oko tih prevara, jeste da vidimo patike ili neki brand, nešto što košta x stotina evra, sad je popust i to košta 30 evra sad, na primjer. Ali to su u stvari lažne te e-commerce prodavnice, gde mi u trenutku kad želimo da kupimo, mi ostavljamo podatke o kreditnoj kartici, a u stvari ostavljamo, gubimo te podatke, odnosno kriminalcima ostavljamo. Odnosno, da. I kažu da su najveće prevare u stvari bila u onim decimalama, gde se prikupi veliki broj kreditnih kartice, onda vam skida neko sa vašeg računa one sitne cifre. 1 evro neće niko primetiti, je li tako? To je možda bilo ranije. Ranije. Zato što sad smo realno da svi imamo mobilne aplikacije, bilo kakva transakcija da se desi, i dobijamo notifikaciju. To se sve očitava. Da, da. Nisam upoznat sa tim, ali čitao sam i ja o tome. Pa da, toga je bilo u medijima. Koja je najveća prevara za koju vi znate koja je napravljena? Pa najveće prevare su prevare oko investicija, odnosno... Sad opet i tu treba... Kad kažem najveća, mislim najviša po ceni, po investiciji. Evo, nedavno je bilo za deepfake u Britaniji, gde su izgubili 25 miliona evra. Kako? Tako što su kreirali ceo upravni odbor.
bukvalno kao sad nas pet da sedi ovde i samo nam je na snimku promenjeno lice, odnosno ko treba da bude direktor, upravni odbor i sve to. I obavili su razgovor sa drugom filijalom da treba da se uradi transakcija od 25 miliona i to je prošlo, ali postoji daleko veće prevare koje su se dešavale, pogotovo sa kripto projektima gde su u pitanju milijarde. Milijarde? Da, da, da. Bukvalno prikupe milijarde i samo nestanu. Oko nekog projekta, to je veliki broj ljudi je investirao. To su bile one ICO, kako se zove, kampanje gde pre nego što projekat zaživi, mi finansiramo taj projekat i dobijamo neke tokene koji će u budućnosti imati daleko veću vrednost nego sada što ih kupujemo. Dobro, ali te kriptovalute su nekako izgubile na PR-u u poslednjih par meseci. Pa kako se dešava pad na marketu, tako malo izgubi vrednost, pa sad ako skoči, onda opet dolazi u medije, tako da je vrlo variabilno, ali je definitivno da raste taj broj, a posebno u kriminalu. To je kripto, odnosno Bitcoin je promenio skroz način kako kriminalci funkcionišu, to je cyber kriminal. Da, u stvari je otvorio mnogo više crno tržište nego što je bilo ranije. Ransomware je baš zanimljiv koncept. Nije postojao kao takav pre pojave Bitcoina, zato što neko nije mogao pre x godina pre pojave da traži 100 miliona dolara da mu uplati neko na Western Union ili takav servis. A sada je moguće da imamo takve situacije da neko traži otkup od 100 miliona dolara da bi vratio podatke od firme da bi moglo da funkcioniše. Sve u svemu, da se vratimo na početak. Ne dajte nikome podatke, ne klikćite nigde i gledajte svoje posla. Pa da, to je najbitnije, da zdravorazumski, ako nešto nije, deluje nam da nije realno, onda sigurno da nije. Sigurno da nije, da. Hvala vam mnogo na gostovanju i hvala vam na savjetima. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.